Poslednje pripreme za paradu ponosa u Beogradu 6. oktobra. Policija mora da nas zaštiti i omogući da izađemo na ulicu, kažu u organizacionom odboru. Poručuju da neće odustati od skupova ukoliko sama šetnja bude zabranjena. Oni se moraju postarati da se ta bezbednost osigura. Mi kao organizatori ne možemo se postarati o tome, dakle niti imamo resurse, niti imamo ovlašćenja zakonska, mi moramo da imamo redarsku službu, ta redarska služba postoji, policija obaveštena postoji saradnja, sve je to potpuno u redu, ali premijer mora shvatiti da to zaista jeste pitanje ljudskih prava.